Po svemu sudeći, u Pirotuću 2019. godini početi realizacija nekih izuzetno važnih infrastrukturnih projekata. U naredna dva meseca treba da se završi projektna dokumentacija za rekonstrukciju bivšeg doma vojske, koji je sada u vlasništvu grada. Data je saglasnost krajem 2018. godine na idejno rešenje rekonstrukcije doma vojske. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju doma vojske. Do aprila meseca treba da se završi projektno-tehnička dokumentacija. Plan nam je u maju mesecu po završetku projektno-tehničke dokumentacije da konkurišemo preko Ministarstva energetike kod fondova za povećanje energetske efikasnosti da sredimo fasadu, stolariju i krov. Slična situacija je i oko projekta za izgradnju nove zgrade za potrebe službe hitne medicinske pomoći. Data je saglasnost uz određenu organizaciju prostora na idejno rešenje koje su nam dostavili izvođači projektno-tehničke dokumentacije za hitnu pomoć. Očekujemo zvanično u narednih nekoliko dana dostavu idejnog rešenja za hitnu pomoć i da damo saglasnost na idejno rešenje. I očekuje nas izrada projektno-tehničke dokumentacije koja će također da bude završena u narednih dva meseca. Ako sve budu u redu sa projektnom dokumentacijom i tenderom, realizacija ovog projekta trebalo bi da krene početkom leta. Služba hitne medicinske pomoći, kada posao bude završen, biće preseljena na novu lokaciju u naselju Senjak.